I dobrodošli ljudi u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Znači, ovo je, ja mislim, 10. epizoda. U ovoj epizodi ćemo se enchantat, mislim, nećemo se enchantat, nek ćemo enchantat stvari i uvidi onaj raid, mogu bi to možda, i možda otići u nether, znači ne znam. Ne znam još, znači, dobro, možemo enchantat kaj sam vidio, kaj mi se jako isplati. To je ovaj X, napravio sam diamond, znači skuplio sam levela, malo sam lovio ribe, imam 40 levela. Znači, diamond X i staviti na sharpness 4, fortune 3, ne znam za kaj je fortune, ali dobro, ne. Onda, Brinking je dalje, ne. Daj mi neke dobro na armoru, please, torce, ne. Deep strider, kako više ne. Bow, flame, ne. Buk, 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 to mi jedno još preostaje, smite. Onak ne znam nikih je to. Ovdje je power 3, imam flame je. Čekaj, ono na maču mogu unbreaking. A ja prat unbreaking i ono please da imamo neki drugo. Imam sharpness knjigu, tak da. Looting 2. Ok, ajde. Znači, dobro idemo vidjeti kada. Ok, možemo protection 4. Mislim da ću to odmah uzet, mislim. Ne da mislim da zna, ali protection 4. Na svima je protection 4. Stavit ćemo na ovo. Sam protection 4, dalje je dobro. Na ovo. Fire protection 4, ne. Blast protection 4, to isto nije toliko loša, ali. Ono. Breaking. Zeki sam uče, dobro. Bow, power 3, upa. Ne, imam ovi power 3 i tu imam power 3. Znači sad ću potrošiti. A, mogu još i ja enchantat neku stvar. Ovisi kaj imam, ne, kaj imam tu. Fire aspect, breaking. I ovo spojim, da. Još ovo spojim, znači mogao bi imat Unbreaking 3, Looting 2, Sharpness 3 i Fire Aspect 2. To ne bi toliko loše bilo. Ne tu. Znači, di mi je to ovo. Okej. Okay. Idemo samo još jedan Diamond Damage napraviti. Mislim, isplati se. Ok, evo nas nazad, gore. Diamond Damage. Evo ga. Please, neke dobro na njemu. Breaking 3. Htio bi neke onda drugo, ali ne znam kaj. Fire aspect. Bol onak. Ne znam, power 3 da uzmem. Nekak ne se ne isplatim. Jedno ovo Blast Protection. To bi isto bilo onak dobro, ali ne znam. Dajmo da imam Fire Protection. Ne znam kaj bi još mogo onak. Mislim, mogu vam čentati još jedan na 30 level, još jednu stvar. A to ne znam kaj bi moglo biti onaka. Kaj onak još kaj. Buk nisam pogledao. Please, neke dobro, please. Sharpness 3 uzet ću iskreno. Iskreno ću uzet. Dimi lapis. I looting 2, to mi reci. Ono. Sad ćemo to sve spojit, potrošit ćemo sve levele. Sad moram ići dole, zaki sam išao ono vratit. Ajde, gledaj, jel šiš dole? Ovaj chest, uzmem ovo. Ovo mi je predobro, ono. I chestplate nije loš, sam da ima breaking 3 još, zaki sam išao na ovo navaz.
ovako. I lu. Pet. Šutim 3 šartme s 3 on breaking 3. Da. Znači imam šartme s 3, s ovo, šartme s 4. To. Ovo, ne to. Fire aspect 11, obrnuto 25. Nemam toliko pčela loše. A da možda probam koliko bi me koštalo da spojim ovo s ovim. 3. Dobro, a ovo i ovo 15 obrnuto 3. Da ću da to sa 3 onako. I idemo ovo spojit. 4 level imamo onako. Da. Ali sam naravno zaboravio dio. Ovo vratit. Ok, još nisam enchantao, možda bude neke dobro, ne znam. I napravit ću papire, ne znam za kada uopće novo sam sa sobom. Steki 20. Ču onak, ali... Počet ću nosit... Da. Jednako bi još volio Infinity. I... Glovo. I to je to kaj bi volio, jel se ovo i dalje, ovo je gotovo. Znam da sam krije bužio. Ok, sad mogu spavati. Znači, idemo još pokupiti ovo. Ovo je naraslo. Wow, nije. Ok, imamo mrku po... ovo po obrata. Pokupite. Osjeća nam dosta mrkva, koliko vidim. Mogu napraviti onu golden mrku, kako više. Golden kera, to valjda se tako zove. Rotkvica. Ajde pobraću nju. 34 mrkve mjesto. To mi se sviđa. Ok, poverio se ono. Jednako bi još mogli onaj raid probati čubiti. Ok, dalje tu ono. Ti me ne zezaš. A kak je puklo ono. Veramo još lubenicu. Bito. Op, op. Dobro, i pobjeramo još pšenicu. Obrno, to hoću da mi je ovo tu. Ovo se još nije napravila, koga briga. Onak imamo i za kokoš farmu, gdje je ovo otišlo? Ti mene zezaš onak. Ok, glupi glitch. Odbagaj se. Evo ga. Ili ima još tamo onaj raid? Ne znam gdje ću idem popraviti ovo do kraja. I... Znači onako... Imam još jedan steak. Kak se više zove? Jel mogu? Ja... Da, to ja ne mogu. Moram sam provati. Ovo tu. Naravno da ne mogu. Zakaj ja imam ovo? Zakaj sam mislio... A, ovo. Onda... Hrana... Ono, neko ovo sve ode tu. Sad mi ne treba nike od toga. Ovo neko, ovdje, seeds,
Vidjet ćemo nahraniti naše krave. Dva kuka doma. Ne, ovo neko ostane. Moramo praviti. Hop. Još to popravimo. Dobre. Ne. Aha. Sve je živo. I sad imamo letat za onaj raid. I to je to onda. Ovo je postao predobar mač, ono, he? Četvrti level sam, ali isplatilo se, znam ja. Znači, ne znam li ćemo ubijati prvo Ender Dragona ili Videra, ali moramo svako koji će. Ja mislim u Nether, da, u Nether, po one Blaze rodove ili kak se više zove. Mene zanima još, kak se radi ono? E, ovo. Tu jedna i tu jedna, ono. Sad imam hranu onako kao u priči. Mislim, ne mogu baš bacat hranu, ali imam puno hrane. To da. Ja, daj, di mi je... crafting table napravi još jednu, dvije, ajde. Okej, mislim, sad idemo nahranit ove krave mutave. A, ne, dobro, nije bila. Evo, pojedite ono. Ok, evo me naznata. Znači... jel ima onog raida, ak nema... ak nema, idem vam samo onda još pokazati... gdje smo našli onaj Nether Fortress, kak se više zove tak neke. Nekak, ali nećemo istraživat ga, to ćemo... mislim, ne istraživat ga nekak. Mobile obje, to ćemo u sljedećoj epizodi. Zato jer jednostavno neću opet da bude tako dugačko, će biti onako dost kratka epizoda, kaj ja znam koliko. Nema očito. Mislim očito ako nema tu, imam dvije strele ono. Wow, dude. Evo, idemo jednom samo uloviti ribu. Ajde, inače je jako brzo, ali nekad... potraje. Go. Ne, znači... wow, ima sam... dobro. Nisam gledao. Ne znam gdje je taj raid otišao. Glovo! Ajde, wow. Evo ga. Wow, da bismo pausao. Ne, a. Dobro, imam sam pokazat. Ok, mogu se još ubiti, ono. Imam samo po... blokova imam, idem samo po... kje sam htio reći po kaj idem? Idem po... e, strijele. Bar da malo onak imam, ua.
Mislim, tu imam, ja mislim, jako malo, ali ono... 9, 11 strijela... Mislim, vjerojatno mogu napraviti još... Mislim, imam ja flinta dosta, ali... Da, Infinity će nam jako puno značiti, ono... Prije neka idemo, jedemo... Ajde, spreman sam. Ajde, building terrain. Ok, tu imam puno ovog kvarca. To nam treba za laboratorij, znači... To ću napraviti ono za polušene. I da imam jako puno level od toga. Uuu, ok, ono, dude. Znači, to mi je. Mislim, nije to u meni, nego tu je Nether Fortress, ili kako se to više zove. Ovak tu. I... Kaj nije tu? Evo ga, znači tu. Ajmo samo vidjeti. Znam da će vjerojatno umrijeti, ali... Da, već sam se zapalio onako. Tu sam bio samo da odem po... Tu sam bio samo da odem po... One magma blok, glovoga. O bože me sveću. Daj mi ovo. Daj mi taj kvarc. Iskreno se jako bojim spustiti dole. Da budem iskreno. Ovi tu gore. Aja, ovaj magma me tako zvuči. Aj, dođi. Skidao je malo po previše damage, ono. Ok, ja se jedva borim protiv ovih, kamo li protiv Wither Skeletona i toga. Znači, jedno kaj sam, luto sam ti imam chest i ne znam kako sam našao, zaboravio sam. Tu sam išao po... Ono je, da. Idemo vidjeti kaj to ima samo. Jao. Iz jednog hita je mrtav. Opa, to nisam znao. Ajmo ga pravati ubiti jednog samo. Jednog hita si mrtav, tako da... To dobili smo blaze. Često. Diamantni oklop za našeg... Konja. Ok, on mi se sviđa. Ali, previše ih čujem. Pa, Blaze, crkni. Dalje je živo. Da bi se još Blaze-ova. Ja, ti meni zezaš, ono. Ako mi daju ono... Wow, a nisu mi dali glave. Mislim da nisam mogu očekivati, ali sve je to. To strijele sam dobio. Okej. To mi treba. Jao. Jao. Okej. Burki, daj mi to. To
bi trebao više nego onak nikaj. Spreman sam za crknut ono. Ti meni zjeraš da sam dobio glavu. Mene. Brzo dropaj neki, treba mi ta glava. Ok, ja mislim da je vrijeme da se vratim nazad, iskreno. Da, vrijeme da se vratim nazad. Ćao, amigos! Hop. Znači, dobio sam jednu veću Wither Skeleton skalu. To mi se sviđa. Još ću past. Čekaj, gdje me tu izlaza? Tu gore. Da, malo nekako značim. Jer opće se nije ne vidi. I naravno, uvijek se zapalim ovdje. Ali jak mač imamo i dosta jak bow. Tak da, armor još nemamo tako jaka, ali jedno, ili imamo nigdje silk touch, ono, silk touch, nemamo, onda neki. Ok, da, spomni se. Ajde, building train, au, jel me, di sam? What? Ne mogu proć. Uja. Ok, znam sad di sam ono. Peace out, dude. Uja. A, me lik ubija. Nema više strjela. Zapali se. Crkni. Treba mi to sve. Ne bi strijeli, ja nisam naravno. Odzirao sam se. Što je tebi mogao? U raid. Mogu spavat nikako. Lupa će mi po vratima. Aj dođi, boji. Jao. Znam da ima reda, tu je selo. Ali nisam toliko blizu selu, tako da idem što prije. Ova se vas staviti kaj sam dobio. Znači, vidio ovo kaj sam sve dobio. Diamond sam dobio. Imam ovo. Imam ovo. Imam skalu, već. Imam ovo, imam blizove, imam ovo, dobro, shvatili smo da imam to sve. Imam, dobro. Ok, imamo ovo još, tako, tu stavimo. I imamo dinam i soul senda. Moram reći, tu. Dan i soul senda. Mislim, dosta će nam biti, ali ono. Jedi su one strijele. I tu su mi strijele. Mislim, sol sam da nam za sad baš i ne trebam. Ali, mislim, ne sol sam, nego malo posavit ćemo glaktu. Mislim da je to dosta, sasvim dosta. Evo ga. Sasvim dosta za njih, ali doslovno. Ok, sad bi mogao... mogao bi ovo vratiti. Vraćam ti.
Vraćam, ne to. Ovo, imam 3 strijela, ono, wow. Ne, ne znam gdje da ostajem. Ok, ajte, mogu tu. Ne sam tu. I, da vidimo, ali ćemo se samo spunati rej, dakle, dođemo. Trebao bi ja sad. A možda neće. Ima koga raid, ono. To će treba biti villager, ono, villageri. Tak da. Ok. Onako. Ja mislim vidjeti. Jel tu bi onaj seed? Ili sam ja ono nekaj? Klimu zarobljenog iron golema. Čujem zombije. Kako mi to kuća? No, u stvari nije toliko loše, iskreno. Izgleda dobro, onako je ovo. Pa ono ima niče. Ok. Čuo sam bio u krivu. I... Jump! Op! Ja, da me ovo obilo. Ne je bilo dobro. Dobro, tu ćemo završiti epizodu. Znam da ovo ni traje baš neki puno, ne znam koliko će trajati. 20 minuta. Valjda, da, ja mislim oko 20 minuta da će trajati. Tak da, ono, 25 najviše da će trajati, ali ne znam, vidjet ćemo, ono. I... U sljedećoj epizodi ćemo otići baš u Nether, ubijati one sve skeleton, ono, vidar skeleton i to. Jer gdje imamo tri glave, ćemo... Ovo čak ne izgleda loše na mojoj kući. Gledamo tri glave, ćemo ubiti vidara, ak ne, ćemo se spremati za... za kaj ćemo se spremati? Za Ender Dragona. Dragona. Da. Mislim, ono, bio sam 5 minuta, imam već jednu, tak da... Tak da ja mislim da ćemo onako uspjeti u sljedećoj epizodi, tak da... Došao je kraj ove... Ne znam koje je... 10. Ja mislim epizode. Ja mislim koliko sam rekao, ne znam. Napisat ću onako. I nam se da ste uživali. Ako jeste, stavite like i pretplatite se na kanal. I pozdrav...